Pozdrav svima, dobrodošli u Biskast. Ja sam Katarina Korać, a moj današnji gost je broker Vladimir Đukanović, poznatiji kao srpski Vuk sa Wall Streeta. Vladimire, dobrodošao u Biskast. Bolje vas našao. Kako si? Nikad bolje. Ajmo za početak da odgonetnemo odakle taj naziv srpski Vuk sa Wall Streeta. Pa to ti je od naših medija slavnih. I najbolje kad te povežu sa prevarantima i lopovima. Vuk sa Wall Streeta je bio jedan mizerni prevarant, lopov i onda tako. A nama to prija, mi volimo prevarante, lopove, krimose, džau mau i onda to je tako. U suštini glupost neopevana. Ti si 19 godina otišao u Ameriku i započeo svoju karijeru, je li tako? Kako je to izgledalo? Pa studirao prvo 4 godine klasika i onda posle toga ništa. U petak diplomirao, u ponedeljak krenuo da radim. I onda radio 20 godina, ono što kažu dan i noć, i to je otprilike to, nije to nešto. Generalno u tom sistemu se radi dosta i ima posla ko hoćeš, ko hoće da radi može, ko neće ne mora, tako da... Kako si započeo svoju karijeru? Pa ja sam započeo u JP Morganu kroz te programe njihove slavne, gde se prijavljaju klinci manje više iz celog sveta. I prolaziš kroz taj neki, kroz te godine, te dve godine onako rapidnog i učenja i rada i svega toga. I onda je tu borba otprilike da vas 5% ostane dalje na toj nekoj trajektoriji te karijere. Tako da je tu moje vreme, to je bio neki najbrži način da napraviš karijeru u financijama. Znači, te dve godine su kao neka vrsta akceleratora čitave karijere, gde ti sabiješ jedno 20 godina iskustva jednog prosečnog korporativnog čoveka ili žene. Život si proveo u Americi, u eliti, biznis. Šta si video tamo? Šta je ono što je ostavilo na tebe najjači utisak? Pa radi se mnogo više. Znači, radi se daleko više u Evropi, zato je Amerika tu gde jeste, Evropa tu gde jeste. Znači, jednostavno, radne navike su drugačije. Oni su fokusirani, znači njima je karijera primarna, uglavnom. Većini Amerikanaca karijera je primarna, tako da su druge stvari sekundarne. Naravno, te stvari često pate zbog ovog prvoga, ali tako je, mislim, tako je, jednostavno, tako je čitava kultura već nekih 250 godina tamo. Tako da jednostavno, ko je, po meni, ko je mlad i ambiciozan, treba da ode u Ameriku, ko nije i ne treba. Čekaj, ti si otišao u Ameriku, napravio svoju karijeru i vratio se u Srbiju. Zašto? Pa nisam, ja sam vratio u London prvo, da. I tamo sam, kako se zove, fond imao. Hedge fund sam otvorio neke 2006. Onda ga prodao 2010. I to je to. Uvijek sam imao namjeru da se vratim u Srbiju. Mislim, to je bio neki put koji sam bio zacrto i tako su se stvari i odvile. To je bio tvoj cilj? Da, uvijek je jasno. Pa uvijek sam imao jasne ciljeve, šta i kako. U svakom momentu imamo tačno targete, šta radim, kako radim, zašto radim. Tako da sada ova posljednja etapa je pisanje, to me sad zanima i to je jedina stvar koja me pali, što kaže. Tome ćemo se posebno posvetiti, tvoje knjizi i tvoje karijeri. Reci mi, sada kada si došao ovde, šta bi ono što bi mladima mogao da preporučiš, u šta da ulažu, kako funkcioniše svet berzi? Pa vidi da se edukuju što pre. Ja radim na toj drugoj knjizi koja trebalo bi tamo pred leto da izađe, bit će i knjiga i kurs sa idejom da objasnim ljudima šta su u stvari investicije. Mislim, ovde je generalno, nije to samo slučaj kod nas, to je slučaj sve, mislim, čitave jugoistočne Evrope, čak i, mislim, i ovog mediteranskog dela, da jednostavno ljudi nisu fokusirani na šta da rade sa svojim štednjom i kako da je plasiraju, kako inteligentno da je plasiraju, naročito kako pasivno da je plasiraju. Pa kako? Pa jednostavno, Amerika je u tome broj jedan, Švajcarci su jako dobri u tome, Englezi su okej, da jednostavno ti imaš gomilu tih fondova u koje jednostavno pasivno uložeš. Znači, ljudi tamo svakog meseca odvajaju određen broj, određen procenat svojih prihoda i to guraju te fondove koji jednostavno imaju istorijski rast. I na taj način posle 20, 30, 40 godina karijere imaju jedno ozbiljno bogatstvo na tim računima i ne oslanjaju se, generalno Amerikanci se ne oslanjaju na, ne znam, poreze, doprinose, penzioni, državni penzioni sistem, zato što su odavno shvatili da od toga nema ništa. I najveći problem generalno u Evropi pa i kod nas je zato što ljudi kad odu u penziju dožive ozbiljan finansijski šok. Znači, prosečnom penzioneru standard opadne za 50%.
Ovaj, kako da ne dođe do toga? Pa veoma jednostavno. Štediš ceo život i onda to investiraš da ne bi doživio taj šok. I ne oslanjaš se na državu i na državni penzioni sistem. Hoćeš da kažeš da bi mesečno trebalo odvajati za određena ulaganja? Apsolutno, apsolutno. Jer svakome, vidi, imaš dosta u tim investicijama, naročito sada putem interneta, ima dosta prevara raznih trejdera, raznih gluposti. Sve su to gluposti. Ovaj, kako crno dati nekome 1000 eura pa će on ti napravi neke pare. Niko ti neće napraviti bogatstvo 1000 eura. Ali ako budeš odlagala određen broj novac svakog meseca, godinama i decenijama, ovaj, jednostavno, moć te složene kamate je nevjerovatna. A kako, znači, da ne budemo prevareni kad se već pomenuo prevare? Pa jednostavno, stavljaš u te fondove koji imaju tradiciju od po 150 godina. I ovaj, to su sve, da kažem, zato i pišem tu knjigu, zato sam praktično bio šokiran sa nivom neznanja. I ovaj, sada sam baš obradio ovaj čitav deo o nekretninama i to je fascinantno. Mislim, ja sam uvijek to znao onako odokativno, što kažu, jer se time bavim, ali evo sada sam izveo kalkulaciju i dokaz da jednostavno razlog što smo mi siromašni tradicionalno je dvojak, ratovi i što uložimo u nekretnine samo. Zato što nekretnine otprilike vraćaju 3 puta manje nego što vraća berza. I to je na 40 godina, razlika od toga da će biti imućan u penziji i ćeš imati te stanove. Znači, kažeš da u nekretnine ne treba ulagati, a zlato? Ne. Pa zlato je tradicionalno dobro samo tokom inflatornih godina. Tako da ove posljednje 2 godine zlato se pokazalo. Zlato nije investicija. Zlato je običan metal. Znači, investicije kada investiraš stan jeste investicija. Zašto? Zato što ima mjesečni prihod. Znači, definicija investicije je veoma jasna. To je, znači, kupovina nekog kapitala koji ima moć da proizvede neki prihod na mjesečnom godišnjem nivou. Tako dalje. Zlato ne proizvodi nikakav prihod. Ono je običan metal kao gvožđe, srebro i tako dalje. Ali je tradicionalno u posljednjih 5000 godina se pokazalo da održava vrednost. Zato što ima ta svojstva, svetlucavo je, žene ga vole, oko 60% svog zlata opet ode u nakit. I ono je određen način čuvanja vrednosti na duge staze. Ali za vreme kvalitetnih ekonomskih godina ono se nije pokazalo kao dobar. Šta bi savjetovao mladima? Gde da uložu? Da, ulažu jednostavno u ono što se zove indeks fondovi u Americi, a to su jednostavno fondovi koji predstavljaju te indekse. Najslavniji je taj S&P 500 koji predstavlja tih 500 američkih firmi i onda jednostavno ulažeš to u godinama, samo tu uguraš pare. Neki prosečan dugoročni povraćaj je otprilike oko 10-11% i to je sasvim dovoljno da ti u periodu od 30-40 godina ne mogu ljudi da skontaju da jednostavno ako odvojiš 100 eura mesečno 40 godina imat ćeš 550.000 dolara ako uložiš u S&P 500. E sad, ako povećaš to na 200 eura, 300, koliko god možeš da odložiš. Kad je pravo vreme za investicije? Juče. Nema kad, ja kažem studentima, ništa. Odvoj minimalno, odvoj 10 eura, 2000. Nije poenta koliko novca, poenta je u disciplini. Znači, većina ljudi koji su imućni, koji su, da kažem, finansijski nezavisni, su disciplinovani. Disciplinovani oko novca, disciplinovani oko budžeta. Znači, možeš da budžetiraš, možeš da napraviš kućni budžet, možeš da napraviš svaka, kao što svaka firma, država, opština pravi budžet, tako možeš da praviš, ja sam to od svoje majke naučio, da se sve budžetira i da je budžet religija. Reci mi, ti si proveo većinu vremena u toj biznis eliti, jesu to neke tajne isto koje si saznao, kako oni funkcionišu sa novcem? Nema nikakve tajne. Kako uvek imaju novac? Pa zato što ustanu ranije od svih i rade duže od svih. Nije to neka preterana filozofija. Većina bogatih ljudi koje ja znam nisu briljantni ljudi uopšte. Daleko su od toga. Ja sam u nekim drugim oblastima, na primjer u filozofiji sam upoznao daleko pametnije ljude nego u biznisu. Ali razlika između prosečnog čoveka i uspešne privrednice je upornost. Je upornost. Znači, oni ustanu ranije, rade duže i uporni su. I što je najbitnije kada nađu to neku formulu, neki biznis koji funkcioniše, drže se toga ko pijan plota. I to je, znači, upornost je broj jedan. Sve drugo je sekundarno. Sve drugo je sekundarno. Čemu se razlikujemo mi Srbi i Amerikanci? U poštednji ili štedimo na drugačije načine? Pa vidi, sada po čemu se razlikujemo? Čudno je da sam ja... Sad je i ambasador Hill skoro rekao da je posle provedenog vremena u Srbiji skontao
da imamo jedan određen deo sličnosti u mentalitetu. A to je, na primjer, taj inat. Na primjer, Amerikanci su dosta slični tome po nama, onako umeju da se zainate i umeju neke stvari da urade onako. Kod nas je fundamentalni problem, kažem, fundamentalni problem su ti ratovi kroz koji smo mi prolazili u poslednjih par vekova i nivo obrazovanja. Ti si napisao knjigu Blistanje, da. Ako ne grešim. Tu se radi o veštačkoj inteligenciji. I šta je ono što mi možemo očekivati u nekom narednom periodu kada je pitanje veštačke inteligencije, s obzirom da ona nekih poslednjih 10-15 godina svakako prisutna kod nas? Da, ona je prisutna i generalno, pa ono što se promenilo u odnosu na pre 10-15 godina je to ubrzanje. Nije problem veštačke inteligencije brzina razvoja, nego ubrzanje. I to se iz meseca u mesec taj progres se ubrzava i imamo nekoliko fundamentalnih problema. Prvi je šta će biti sa radnim mestima, to je prvi i osnovni i onaj po meni najbitniji. Onda postoji onaj malo mogući na koji upozorava Elon Musk i cela ta ekipa koja razvija te sisteme, a to je egzistencijalni problem. Jer sva tehnologija do sada koju smo razvili je bila glupa tehnologija. Mislim, imamo ove kamere, imamo ove telefone, imamo, ne znam, te točkiće, grejanje, sve to, sve to ne može da nas ugrozi, jedino može čovjek da nas ugrozi. Čak i kad napriješ neku, ne znam, bombu, neku pušku, opet čovjek mora bude s druge strane, ne bi li te ugrozio. Prvi put u istoriji mi pravimo sebi konkurenciju na intelektualnom nivou. I to je ono što se radikalno promenilo. Moja knjiga jeste neka kulminacija. Ja se tom filozofijom veštačke inteligencije bavim 25 godina. Ja sam filozofiju studirao i to me u suštini najviše zanima. Vidjet ćemo sljedećih 10 godina, vidjet ćemo radikalne promjene. Koje promjene? Kako je? Najviše na radnim mestima. Evo sad je izašao podatak da je u posljednjih 5 mjeseci, na primjer, freelanceri su izgubili oko 11% svih poslova. U posljednjih 6 mjeseci u odnosu na ranije periode. Zašto? Zato što već se putem ChatGPT-a i tih pluginova, ne znam, ako si dizajner koji je, na primjer, radio, i ako si radila, ne znam, logo za firme, šta tu, nema to više. Ja znam koliko imali smo marketičku agenciju, to je nekada koštalo bogatstvo, ti neko napravi logo, pa da ti to sistematizuje. Sad imaš plugin gde ubaciš, napravi mi logo, takav i takav, i izađe ti 5 verzija, 10 verzija, 20 verzija. Osim dizajnera? I to se desi za 7 sekundi, da. Osim dizajnera, koja su još mesta ugrožena? Sva mesta, sva radna mesta. Da, apsolutno, sva radna mesta su ugrožena. Ali postoji neki izuzetak? Pa vidi, postoji izuzetak, ono, radikalno se promenilo između, znači, neki, da kažem, radnika i, da kažem, ovih kancelarijskih poslova. Mi pre 25 godina, kada je došlo do robotizacije proizvodnje, kada su roboti zamenjivali te radnike, mi smo mislili, aha, vidiš to, zamenit će prvo te, da kažem, osnovne poslove, neko sada stoji za nekom trakom i, ne znam, gura neku glupost tamo ceo dan. Ta osoba je zamenjena nekom vrstom veštačke inteligencije, ali ne pretrano pametne, neki robot koji opet radi taj neki repetitivni posao. Ali ono što se radikalno promenilo u prošlih nekoliko godina, naročito sa proliferacijom ChatGPT-a, je to da su ovi intelektualni poslovi nestaju. Naprimjer, moj posao, ja nisam bio broker, razlika, ja sam bio trader, to je mala razlika. Mi traderi upravljaju parama, brokeri su kao brokeri za neke trine, jure da ti prodaju deal i da zarade neku proviziju. Posao tradera po meni već ne postoji. Znači, mi smo već tada, 90. godina, pravili te black boxove koji su sami trgovali i većina te trgovine na berzama je elektronska. Tako da uloga tradera, mislim, i uloga tradera uvijek bila da sažvaće gomilu nekih komplikovanih informacija i da na osnovu toga napravi neki trade i zaradi novac. Jednostavno, naš mozak nije dovoljno moćan da procesuira toliku količinu podataka koliko može veštačka inteligencija. I tu je. Drugi poslovi, sve. Mislim, pitanje šta će biti sa novinarima. Ja sam sada gledao neki biznis plan da bukvalno pravi sistem da će jedna će osoba upravljati tim sistemom i moći će da bude 20 puta produktivnija. Znači, ako jedna osoba može, ne znam, napiše jedan članak danas, ta osoba uz pomoć tog sistema će napisati 20 članaka. Znači, to su te radikalne... Šta da radimo? Kako da zadržimo ovo? Da se prilagodimo, nema tu, kao i uvek, nema tu, nema šta. Mislim, veliki je problem što ne postoji pravni okvir vezan za veštačku inteligenciju i Evropska unija je pre mjesec dana provukla taj zakon koji se zove EU Act i to je prvi zakon vezan za veštačku inteligenciju.
koji reguliše te neke oblasti, šta će biti sa privatnošću, ko ima pravo da koristi podatke, da li neko, ne znam, ima pravo da koristi tvoje podatke sa interneta i tako dalje. Ali fundamentalni problem je ovaj geopolitički moment, kada su se velike sile opet pokrljale, kao što smo videli, nema tu komunikacije između Rusa, Amerikanaca, Kineza, svet se deli i problem je da u toj nekoj nezdravoj konkurenciji niko neće reći, i ako dođe do nekog negativnog razvoja veštačke inteligencije, se bojim da će oni zbog te nezdrave konkurencije reći, ma daj da pustimo mi ovo pre nego ne znam što puste Rusi, Amerikanci ili kogod već. I to je... Koliko treba da strahujemo problem od takvih promjena? Pa moramo da strahujemo, zato što kažem, ti kad izađeš napolje i uđeš u auto, ili tako, morala se položiš vozačku tamo, morala se, ne znam, časove da odvedeš, da naučiš, da položiš onaj ispit, ovaj ispit. Kad staneš, dođeš do crvenog svetla, staneš, svi stanemo, ili tako. Zašto? Pa već, ne znam ja, koliko 150 godina saobraćeni inženjeri nam uređuju život kako da vozimo, kako da budemo bezbedni. Znači, znamo koliko popiješ malo, naravno, izgubiš dozvolu, šta god se već dešava. Znači, to je jedna oblast koja je regulisana, to smo mi regulisali, a na primjer veštačka inteligencija po meni koja, naravno da pustimo automobile, da svako vozi, imali bi haos na ulicama, ali sa druge strane to se baš dešava sa veštačkom inteligencijom i praktično imamo haos jer nemamo nikakve pravne okvire koji će, evo sad je onaj Jay-Z, to je interesantno, onaj reper tamo američki, neko izbacio još pre, ne znam ja, godinu dana, kako on repuje Šekspira. I bukvalo možda na YouTube-u. I on je čovjek odmah rekao, sklonite to, to nisam ja. Ništa, ovi su to sklonili. On je krenuo u tužbu. I znaš što je interesantno? Izgubio tu tužbu. I oni su vratili na YouTube. Zato što je sudija presudio, rekao, ne, tvoj glas nije deo. I tvoj lik, iako na tom YouTube-u stoji Šekspirova slika i njegova slika. Tako da to su sada čudne stvari, zato što nemamo pravni okvir i onda kada dođe do takve neke tužbe, taj konkretni ili ta konkretna sudija moraju da odluče tu, u tom momentu. U tom momentu. Ali to je problem, na primjer, u anglosaksonskom sistemu koji je baziran na sistemu presedana, sad je to presedan. I sad ako se desi druga stvar, verovatno će ovaj sljedeći sudija ili sutkinja da presude ovako kako to. Što je, mislim, po meni bilo stvarno besmisleno. A šta na što mi možemo očekivati u Srbiji u nekom narednom periodu od 6 mjeseci do godinu dana? Mi uvek kaskamo za time, mislim, kako nam dolaze mobilni telefoni. Vidi, sve se brže, bit ćemo deo tog sveta, to je neminovno. Ima dosta klinaca, dosta start-upova koji radi, koji koristi veštačku inteligenciju. Jednostavno, ko koristi veštačku inteligenciju sada ima i zna da je koristi, ima ogromnu prednost u biznisu, zato što može dobiti mnogo više posla za manje. A osnova produktivnosti je obavljanje određenih poslova u jedinici vremena. Iako to smanjiš... Da bi trebalo da se više prekvalifikujemo za veštačku inteligenciju? Pa neko je onaj momak Luka Anićin je rekao, neće ti izgubiti radno mesto zbog veštačke inteligencije, ti ćeš izgubiti radno mesto zbog osobe koja uspešno koristi veštačku inteligenciju. I kažem ti, ako jedan novinar koji koristi tehnologiju uspešno može da zameni dvoje, troje, dvadesetoro ljudi, jednostavno ti ljudi će izgubiti posao zbog te osobe, ne toliko zbog same veštačke inteligencije. Ali prekvalifikacija je uvek sa svakom, vidi, poslednjih 200 godina ljudski rod je vidio neverovatan progres, mislim. I to je sve zahvaljujući tehnologiji, ništa drugo. Ne postoji drugi element ljudskog bistvovanja koji je naše živote toliko promenio. Imali smo mi i pisce i pesnike u antičkoj Grčkoj, pa su ljudi milenijumima živjeli isto, prosječan život je bio isti, način funkcionisanja je bio isti, broj pismenih ljudi je bio izuzetno nizak, to se uvek vrtalo tu 4, 5, 10, 15% najviše. Možemo šta posle ovoga da i istražujemo nešto novo, osmišljamo ili je ovo vrhunac? Pa ljudi će uvek vidi kreativni, ljudi su kreativni ljudi. Oni će uvek raditi. Mislim, ja evo kada gledam sada šta se dešava sa umetnicima, vidi kreativni, veliki umetnici koji su dobri u tome, oni i dalje stvaraju, koriste tu tehnologiju. Oni koji nisu bili baš toliko dobri će verovatno samo brže da ispadnu iz čitave igre. Tako da, kažem, taj tehnološki razvoj, uvijek smo imali tehnofobe. U svakom od onoga, kod nas je bilo, na primjer, šinofobija, kada smo železnicu, ljudi koji su, ne znam, terali taljige, su se plašili da će izgubiti posao.
koja je jedina razlika, svaka ta tehnologija, ne znam, železnica, pa industrializacija, pa ne znam, komunikacije, radio, televizija i tako dalje, sve se to razvijalo dovoljno sporo da su ljudi imali generacijski vremena da se prekvalifikuju. Tako da onaj koji je tero taljige imao je vremena da se prekvalifikuje, da radi na železnici, jednostavno železnica treba ti decenije dok okuješ neku zemlju u šine. Sad ovde kažem, nije problem sa veštačkom inteligencijom brzina, ali je problem to rapidno ubrzanje. I ti si, na primjer, i sam Marconi koji je izmislio radio, je prvi rekao, ja ovo je katastrofa, šta sam napravio. Pa su ljudi, obično su to stariji ljudi, u svakom tehnološkom, vidi ti kad pričaš s mojim sinovima 11 i 10, 11 i 14 godina, oni apsolutno ne razmišljaju o tome šta će biti, oni to koriste, jednostavno rođeni su s tim, kao što smo mi rođeni sa televizorom, je tako, pa gde god da uđeš televizor, drnda, ono, manje više. I onda sam Marconi je rekao šta smo to uradili, bit će katastrofa, ljudi će se otuđiti. E onda ta fobija od radija je trajala dok se nije pojavio televizor. A onda je fobija prešla na televizor, onda su ljudi govorili jaj, sada ćemo da se otuđimo, nećemo slušati radio kao nekada, pa lepo sedimo za večerom, pa slušamo radio drame, pa ono, prenose utakmice i tako dalje. I onda, sada ne kukamo, ja na primjer kad sam bio klinac, moja baba je mislila da je TV, da je to katastrofa, da će oslo. Ja sam mislio, kad sam bio mali, ja sam mislio gotovo slepiću. Ako to manje od 3 metra gledam TV, gotovo. A evo, svi zemamo u ekrane decenijima, pa nismo slepili. Znači, tvoja poruka mladima jeste da ulažu u svoje obrazovanje, u veštačku inteligenciju i da hodaju s vremenom. Pa ne moraš, pa vidim, ne moraš, možeš i u šumu. Ja imam druga koja u šumi živi i on lepar, izolovan. Jednog čovjeka znam koji nema ni mobilni, nema ništa i on tvrdi da je njemu lepo, tako da svako kako hoće. Hvala ti, Vladimire. Hvala tebi. Hvala vama, dragi gledaoci. Mi se gledamo i sledeći put na portalu b92.net. Prijetno.